penzioneri na 12 mesečnih rata brzo i lako. Potreban je samo poslednji penzioni ček i lična karta. Villager motorna testera na 12 rata, mesečno 1690 dinara. Električna kosačica Vili 1000 vati, mesečno 699 dinara. Električna brusilica, mesečno 399 dinara. Perač pod pritiskom, mesečno 899 dinara. Kompletnu ponudu pogledajte na internetu ili u nekoj od maloprodaja.